Moj Ademe, sjećaš se kad smo se kod Jadra krili od one zmije, tad si ti mene nosio. Šuti kući nas. Volio te, sačekaj. Ovo ti je ova majica. Bavi se na nju. Volio te noga. Voli. Odmori malo i nastavit ćemo zajedno ponovno. Kao što smo od ovdje. Voli noge. Mene pripada. Ademe, tako ne govori, doćemo zajedno. Majka će oba dvojicu sinula dočekati. Bolje ti ide. Nek bar jednog dočeka. Ademe, ne mogu te ostaviti ovdje u ovoj šumi. Šta radiš, čovječe? Nek majka bar jednog sina dočeka. Ademe, ne govori tako. Ide. Moj Ademe, nije mi lako te ostaviti, bol. Lesi taj papir. Predaj neko. Nek se zna. Ademe. Nek se zna smo postojali. Ademe, ćeš počekati. Biću u svakom koraku i napraviš. Vratu se. Obećavam. Stane. Podesi ovaj pištolj. Drži. Šta je ovo? Mavim pištolj. Čuvaj. Prosti mi. Vratu se. Obećavam. Obećavam se, vratu se. Čuvaj uvijek metak za sebe. Nikad neću zaboraviti tebe i ovu prokletu stazu.